Imajući u vidu promene koje su nastale u svetu, vi dobro znate znači, da ste imali sreću da je prethodne 4 godine cena goriva bila na istorijskom minimumu zbog određenih političkih razloga. Međutim, sada sa novim dogovorima između Rusije i OPEC-a, sa jačanjem dolara i sa dolaskom Trumpa na vlast u Americi, logično je da će se to promeniti, da će cena goriva rasti. Da li to znači da ćete vi podizati u tom slučaju akcize, pa ako imamo i rast cene goriva, cena benzina, cena dizela će otići nebu pod oblake. Kako mislite da građani Srbije to plate, koliko će to povući troškove inflacije ili ste onda nerealno izračunali ovo povećanje od 8 milijardi, to je upravo ono što mi vama poručujemo. Znači, zaista je nemoguće očekivati dodatih 8 milijardi na akcizi na gorivo u ovom situaciji. Hvala lepo, pa naravno da ne treba da se prihvati. I moram da priznam, potpuno je neobično da se uopšte raspravlja o nečemu što nije ni napisano kako treba. Nije ni napisano, tako da uopšte može da se prihvati. Ako je propustio da primeti predlagač, dobio je lepo napisan odgovor u vlade. Ovo uopšte nije u skladu sa pravnim sistemom. Što oslikava i prirodu, jeli, svega što je predloženo. Ovo je samo prilika da mi 2 minuta ovde ponovo slušamo političke govore. U svrhu čega? Reklamiranja nove koalicije, novog udruženog DOS-a ili kako se već zovu svoje najnovije varijanti. Svaka čast, dame i gospoda, za to postoje konferencije za štampu, zajednički mitinzi i tako dalje. Sve ono što nije dom Narodne skupštine. Hvala lepo. Replika, ja se izvinjam, gospođo Gojković, gospodinu Orliću. Replika gospodinu Orliću. Znači, gospodin Orlić me... Diskutuje po amandmanu. Tako diskutujte je, po amandmanu. Nemojte, pustite me, vodim sednicu. Kad budete predsedavajući, kako god hoćete, vodite sednicu. Bože moj.